Ovo je u suštini prvi scenarij koji sam napisao. Interesantna je stvar da se ta priča svima dopadala, taj scenarij se svima dopadao, a svi ostali scenarij su bili realizovani, a ovo je čekao, iako su mnogi smatrali koji su ga čitali da mi je to najbolji scenarij koji sam do tada uradio. To je bilo vrlo lako napisati, a užasno je teško snimati. I film smo trebali da počnemo da snimamo prošlog leta. Sve je bilo sklopljeno, ušli smo u pripreme, prilično mukotrpne, zato što smo morali da obiđemo, pošto je ovo road movie, morali smo da obiđemo hiljade i hiljade kilometara, bukvalno. Bilo bi dobro da smo ugovarali honorare po kilometru pređenom, jer bi tad sigurno se svi obogatili. I došli smo pred snimanje i nismo snimili film, odnosno nije bilo dovoljno sredstava da se sklopi budžet. To je bio neki težak moment, zato što je bilo sve neizvesno. Znači, bila je oformljena ekipa, napravili smo pripreme, došli smo na neke dve nedelje pred početak snimanja, kada je došlo do tog da je to snimanje puklo. Snimanje ovog filma je bilo teško, ali s druge strane uopšte nije bilo teško, odnosno najteži deo je bio čekanje da dođe do snimanja i pripreme snimanja. Bili smo neka vrsta putujućeg cirkusa, jer smo imali taj ogromni trailer od 18 metara na kojem smo napravili repliku kabine, kamiona sa svim, znači i platformama za rasvetu i kameru. Nema veze, radimo ovako. Ovo je sad ajmo, ljudi, pazi, ovde tišina. Dobro, ajmo, spremite nemoj se. Nemoj da pričati, šta god da se desi. Željko, ti si minut, sam daješ znak. Ti daješ batice. Tiho. Mir. Idemo. Ton. Stop, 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 stop. Stop. Menjamo traku, sekund. Ispravite konja. Ajka, pazi. Dobro. Tiho. Kamera, dva. Ton. Stop. Šta je sad? Skloni koze tamo ka sebi. Pa zgazi se i kamion, bre. Tiho. Idemo. Ton. Vozi, istirajte na put. Nemoj. Gorane, bre, zgazit će kamion. Pa izbacite skroz onda. Akcija! Tak sam. A moj, bre. Ja sam prvi. Joj, sa dobri brci, to pravi, ja. Ja se mogu smijati, ti ne možeš. Jok, ne mogu vidjeti. A čekaj, on treba da se iskoči. Da, ali nekako da vidiš kako je. Ne da se vidi, nego... A on pobegne, vidi se. Uvek sam zamišljao ovaj film sa Žikom Todorovićem, mislim, i to je bilo nešto, mislim, Žika ima nešto zbog čega sam se odlučio za njega koje, što je unutra u njemu i čega on i sam nije svestan, a to je, ima tu dozu jedne naivnosti i čistote koja mi je bila najbitnija za taj glavni lik. Posle smo znači došli do
Saške Balmazović, koji igra glavnu žensku. I ta dva lika, u stvari, to dvoje glumaca nosi celi film. U tom smislu je to za njih bilo užasno zahtevno. Imali su praktično snimanje od prvog do zadnjeg dana snimanja. I Žika mi je čak rekao da, iako radio 20 filmova, još nije radio ni jedan film na taj način. I, znači, kad je došla i Saška, kad smo odabrali i glumicu, prethodnoj godini smo imali probna snimanja, probao sam razne glumice, to je bio dugačak proces. Na kraju je to ustanovljeno da je Saška i njih dvoje su dobro delovali zajedno. Da sam bio i gladan i slavan i veseo i plaćan i bjedan i sjajan. Da me ljubilo, ljubilo mnogo žena, a da ni jednu volio nisam. Nešto mi šapne u srcu i znam da sam na svijetu sam. Išao autobus s nekom ekskurzijom. Šta, opet sam okrenut u neđe? Ne, ali posle imam krupnjaka, bolje mi da krupnjaci budu u ovom uzorima ovim, nego da ti gledaš gore. Šta si teo da mi kažeš, da se ne okrećem ovako? Da se ne okrećeš, da što manje se okreneš glavu skroz samo, znači u samo glavu. Samo glava. Znam, ali ako je objašao šta se desilo, ne mogu ja sad da gledam u grob. Znam, ali možda i gledaš nju. Znači, samo pokažeš tu i tu naletio neki stvar. Samo malo da se otvore. Što ti ovo ne staviš ovako? Ovo barem pričali, ja ga nisam zapamtio. Pogine, kad sam bio mali. Stare, poslati što sve pričali. Puno volim. Kaj joj zadavio. Jedna od stvari kojim sam se bavio ovde u ovom filmu je neki vizuelni koncept, jer sam odlučio da moj direktor fotografije bude Goran Volarević, čovjek s kojim sam radio od akademije i na akademiji, bili smo generacija. I sad mnogi su mi rekli, uzmi nekog iskusnog direktora fotografije, pošto si ti debitant. Ja sam krenuo, pošto sam inače u ovom filmu samo preuzimao rizike, ja sam preuzeo rizik da uzmem debitanta i direktora fotografije, mada sam bio siguran od početka da to nije rizik uopšte. I srećan sam zbog toga i zajedno sa Goranom sam onda radio na vizualnom konceptu tog filma i pošto je bila ideja negde s jedne strane tog daltonizma glavnog junaka, a s druge strane, pošto se dešava 1991. bilo mi je stalo da film, da fotografija bude fotografija jarkih boja. I onda smo došli do toga da se igramo sa sukobom crvene i zelene, a da pritome to nimalo ne remeti realističnu fakturu, nego da bude sprovedeno jasno, a dovoljno diskretno da nijednu trenutku ne bude pretenciozno. Odnosno, ono što je meni bilo važno i najvažnije u ovom filmu je bilo da bude potpuno nepretenciozan, pošto je priča jednostavna. Jebote! Pa ti si... Ti si umjetnik. Ne seri, budala. Marko Glušac je montažer filma i on je moja generacija sa akademije i znamo se, znači, radio je gotovo sve filmove koje sam ja pisao scenariju i tako da je on isto iz te priče, znači čovjek koga znam godinama i on je znao ovaj scenariju takođe u raznim fazama njegovog nastanka i bio uključen u celu tu priču. Ratko Čoro! Olo, hoću da mi kupiš Mercedes-Benz.
ćeš da te prijavi? Vozi me do mora. Ja uvijek vozim sam i nikad ne prijavam nikom. To je jasno. Šta ti uopšte voziš? Kamion. Mislim, šta prevoziš, čoveče? A to? Nemam pojma. Kide gaće. E, taj film, Boga mi neš gledat. Ajde, da vidimo. Njihove kontrole se na putu nikoga ne puštaju. Nema šanse da prođete Tercegovu. Prolaziš, plaćat oružje. Tu reci ja te poslao Hasan. Upam ti, Hasan. Sreća da je već bio mrtav. Gdje je tu sreća Đoga te mentari? Eto, poslao ga cobe. Ubijte ga odmah. Nije nijekao kak cobe, ne znam glavi koji je ta žuta. Danas ti svako zlato daje samo za puška. Nije njemački. Ruski. E, onda dobro. Ježi ba, počelo je. Koje je boje kamion? Ne znam, ja sam daltonista. Ne vidim boje, sve mi crno-bijelo. Majke! Titanic!